bića kriju se i stide, često i pod mikroskopom jedva da se vide. Vredni, spretni, okretni, maljušni su svi, a fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Rezervni deo. Hej, šta se događa? Malo čas je radio. Ćao, Tom Tomase. Simka, Nolik, vidite, imam problem. Izvini, nemamo vremena za igru, zauzeti smo. Zauzeti? Čime? Zadužili su nas za ovu sobu na jedan dan. Koristit ćemo pakomate. Tatus i Masija su otišli kod prijatelja Majstorčića. Tatus je davno bio s njima u svemirskom centru. Još dok je bio mali, tatus je sanjao da ode u svemir. I zašto da ne? Fiksizi popravljaju i rakete. Čak se i zaposlio u trenažnom centru za astronaute. Zadužili su ga za centrifugu. Starao se da savršeno radi. Centrifuga je vrsta veoma brze vrteške za astronaute na obuci. I tatus se obučava u njoj. Nažalost, tatus nije znao da je raketa trebalo da poleti na njegov slobodan dan. A kad je saznao, već je bilo kasno i raketa je poletela bez njega. Tatus od tad ne podnosi slobodne dane, ali i dalje žudi da popravlja nešto nalik toj centrifugi. Znate već, nešto što se okreće kao mašina za veš. Nažalost, mašina u tatusovoj kući uvek radi savršeno. Znači li to da vi danas popravljate sve? Aha. E pa, onda vam je srećan dan. Auto mi se pokvario. Ura, imamo posla. Nolik, hajdemo. Pa, šta se ovde pokvarilo? Samo sekund. Evo, ovaj deo je izgoreo. Jao, pa on je skroz crn. Gde možemo da nađemo isti takav deo, ali čist? Čist? Oh, Nolik, genije! Isti takav deo ima u mašini za sudove. Možemo tamo da ga uzmemo, hajde! Imaš li ikakvu ideju kako su svi ovi delovi povezani međusobno? Ovim ovde ispod tebe. To je poseban deo, zove se štampana ploča. Štampana ploča se pravi ovako. Prvo se ploča prekrije tankim slojem metala, onda se na ploču nanose staze, tamo gde će prolaziti struja. Posle toga se sa ploče spere suvišan metal posebnom tečnošću za čišćenje, pa ostanu staze nacrtane na ploči. Te staze rade kao žice, da povežu delove sa tabli jedne sa drugima. Onda ostaje samo da se ti delovi stave na svoja mesta na stazama. Povuci! Ti diš! Tom Tomase, ti diš! Ura, opet radi! Tom Tomase, uključit ću mašinu za sudove. Ima li prljavih sudova u tvojoj sobi? Ne. Uspori! Zašto da usporim? Uspori svoju mamu! Novi deo smo uzeli iz mašine za sudove, znaš? Mama, čekaj, ne uključuje. Moraš da stavi ovu prljavu šolju. Nolik, za mnom! U televizoru ima isti deo. Sad opet u mašinu za sudove. Jedva smo uspeli. Uzeli smo deo iz televizora u spavaćoj sobi. Zar iz televizora uskoro počinje mamina omiljena serija? Televizor sada radi. A odakle vam deo za njega? Iz kompjutera tvog tate u njegove kancelariji. Ćao svima, došao sam. Ćao srce, hoćeš da večeraš? Uskoro, moram da završim nešto na kompjuteru. Simka, brzo! Gde još možemo da nađemo taj deo? Stanite, dosta je bilo trčanja.
Eto, uzmite ga iz mog auta. A onda smo vratili deo u kompjuter i opet je proradio. Pa stvarno ste budalice. Zapamtite, stručnjaci mali, ne popravljajte aparat na uštrb nekog drugog. Sada shvatam. I ja shvatam. Da ste bili pametniji, taj deo biste uzeli iz starog radija u plakaru. Ali tatuse, znaš da radio onda ne bi radio. Da, starudija godinama ne radi. Masija i ja smo mu već izvadili polovinu delova.